naša ideja jeste da uvežemo sve naše i petooktobarske, sve naše srpske zastave zajedno i da završimo ovaj posao, dovedemo Srbiju do boljeg života, višeg dostojanstva, da osvojimo Evropu našim talentima, našim ljudima, našim manama, našim novacima. Profesoru Stojkoviću isto odajem čast za ono što radi u genetici, našim muzičarima, pevačima, ljudima iz kulture. Ovde su zastave moderne Srbije, ali mi nismo ljudi kratke ruke. Mi nismo ljudi stegnutog srca. Mi nismo ljudi koji nikad ne oproste. Mi mislimo i na one koji glasaju za druge. Mi hoćemo da učinimo Srbiju kućom sigurnosti i topline, evropskog postojanja, boljeg života, boljih penzija, boljih plata, boljih kvalitetnih diploma, snažnije borbe protiv korupcije i kriminalaca i hulja i lopuža čitavog sveta. Mi hoćemo da učinimo Srbiju kućom koja je divna za sve. I one koji nas podržavaju, i one koji nas ne podržavaju, i bit ću ponovo predsednik svih građana Srbije. Ukoliko svi na ove izbore izađemo. Ljudi, ja tražim podršku za ovo o čemu govorim.